Pozdrav ljudi i dobrodošli u emisiju Hard Peak, treće epizode. Ova epizoda će se konceptualno malo razlikovati od pređašnjih zato što ćemo umjesto 3 benda i 3 spota pustiti 2 benda i 3 spota, to jest jedan bend će 2 puta biti pušten, a vidjet ćete i zašto. Muzika, kako vreme prolazi, napreduje, menja se, ali postoje neki bendovi koji održavaju stari zvuk i održavaju neku tradiciju autentičnog zvuka iz vremena kad je nastala otprilike. Jedan beogradski bend, evo već postoji 15 godina, 10 godina u ovom sastavu i upravo održava tradiciju autentičnog thrash metal zvuka. Prvi put sam imao priliku da ih gledam na koncertu u KST-u pre 10 godina i prilično sam bio iznenađen, blago rečeno. Euforično sam ispratio čitav koncert, 2 dana mi se nije skidao kez sa lica. Bend je otprašio nekih sat i po vremena bez ikakvih znakova umora, publika je divljala, apsolutno grotlo energije se pojavilo tada u KST-u. Naravno, moje zanimanje za taj bend i do dan danas nije splaslo. Kao što rekoh, radi 15 godina i tim povodom sam ih kontaktirao i obavio jedan manji razgovor sa njima, više ćaskanje nego intervju. Verujem da oni koji znaju za njihov rad pretpostavljaju da je ime tog benda Nadimač. Petnaest godina šibate već, tako? Ali to je postoji 10, tako? Da, 10. Sada. Ovi ostali, ja mogu odmah ti kažem, stari gitarista je promenio pol, sad živi u Batajnici. U kolonijalu Leprosnik, da. A pevač živi u Sremčici i uzgaja Samojebe. Samojebe, da. Samojebe, da. To je najveća uzgajivačica Samojebe u Evropi. U Sremčici. U ovom delu Evrope. Srednji Bosni. I retke vrste salmonela. On je svetski prvak u Bosni, tako da. Dobro, kakav je to star paket koji klinci treba da imaju kad krenu sa pravljenjem benda? Moraju da vole tu muziku što svira i to ništa drugo, da cepaju to. Ako vole to, bit će kako treba. A da će malo to bolje. Pazi, ne treba da se gledašte uspeha i para, znaš, od toga neće biti i pičaka. Mislim, treba odmah početi da se drogiraju. Znači, u samom startu. Na vreme ćeš stati. Znači, pivo, cigare, to... Ne idu sport, sve jebu odmah, treba se drogiraju odmah. Teže droge odmah i... Lakše će biti na početku. Lakše će ti biti poslije. Godinu se dođe na svadu. Poslije se dođe. Koliko je trajao period uhodavanja? Koliko čovjek uopšte razvije svest u svom bendu i kad je u stvari ona tačka kad ti kažeš sad ja rukovodim svojim bendom, ne zajebava mene niko, mene okolnosti ne zanimaju. Dalje traje, 15 godina. 15 godina ćemo se od ogodin. 10 godina to traje, prilike sad danas. 300 godina, ovako. Neko duže, neko. Nama je 15 godina traje. Još malo pa puno. Kad skapiraš da nema scene, to ti je prvi korak u životu prema odrastanju i onda skapiraš da sviraš s ortacima i to ti je i za ortake to ti je. Da nema scena, kad ja bio sam na dosta vaših koncerata, ima ljudi. Pa ne, ima ljudi, ima i ortaka, ali kažem, to su svirke za ortake i sa ortacima. Ali generalno, mislim da je mnogo lakše kada band svira za sebe, jer onda ga ne tangira da li je nešto popularno ili nije, da li ima koncert. Prvo, to je zašto volite to. A što se izdavača tiče, vidim tu je bila Španija, tu je bila Nemačka, tu je bila Grčka. Kako ide ona pesma? Bambula. Imate povratne informacije od izdavača? On je bukvalno, izdavač je bukvalno u ovom fazonu, vi ste meni do jaja, ja to ne radim zbog para očigledno, niko ne kupuje metal na srpskom, ali nastavite vi da svirate i vidjet ćemo i to je to. Ja, vrat. Bukvalno, on je bukvalno u fazonu, strava mi je muzika i to je najvažnije. Prevodiš Ja se nadam da on ne živi od toga. Što bankrotirao. Pazi ovo, Kinez, zbog smo izdali prva 2 albuma, nisam ga čuo jedno 10 godina. Ovaj Grk koji nam je izdao
Treći album, njegov kupsila negde policija u Grčkoj i više ga niko nikad nije vidio. Ova Nemica koja nam izdala četvrti album, ona isto bankrotirala i ona i njen muž, oba labela. Bolesna je, pa mislim čim nas izdala, mora biti bolesna. I ovaj Španac. On je Španac je, Još je živ, okej, ali mi mu... On je zbog Torrenta to radi. Puno sezoni prodaje taj death metal. Mislim da ne, da, pravo si. Šta ćemo pustiti od spota? Koji ćemo spota? Ćemo brati neki old school, znači 15 godina benda pa da bude Vukodlak. Ne znam šta smo, Baba Bekrija, Baba. Hrani babu, to je Vukodlak. I neku metal, ne onaj kurac. Jedan spot. Jedan spot? Ništa. Dobro, 3, okej. Ništa, jedan. Ja sam mislio da duplo više. A ne znam šta hoćete. Hrani babu da to je. Hrani babu da to je. Tako, to je. Stari spot, jedan.
Otvornih vrata i tamo više nikog nema. Kako je krenulo kod vas, što se studije tiče? Bilo je bolje bilo nego tebe. Lepše. Kako je s instrumentima? Pazi, Kako je krenulo? Krenuli smo tako što je on kupio palice, ja sam kupio Jolanu basiste Baby Doll, brate. Ja sam premo band, to je to. Ništa više. Krenuli, gdje smo prvo bili sa... Ali 15-ice nam je prilike, zove i Underground, na Novom Beogradu su bili u startu. Ali znaju Smo u Surčinu. Smo u Surčinu po 10. Da, u 15 smo krenuli, ja sam svojim nekim bendom i oni i Posle onda smo smo spojili. prešli kod Dese u Surčin, što je bilo strava jer je bilo Onako, dođeš. domaćinski je bilo. Kafu. Da, dođeš. Kafa, ratnik i... Čerke. Najproduktivniji period je bio kad smo vežbali u Klanici, jer je to bio neki hodnik u Bim Slavi tamo kod Pančevačka. Dole, bili na vode. Da, i onda to bilo bukvalno ono Da, bilo 30-40 bendova koji vežbaju to ono punk, grindcore, metal, Pokradeš ne znam šta sve ne, da. I pošto mi nemamo opremu, onda oni pozajme sve to i pošto su bili zauzeti termini zbog ovih starijih koji su radili, onda smo imali probe od 11 uveče do 6 ujutru. I onda tu se ono pije i mislim samo se pije uspeti. Da, spavaš. Riba nema, Najbolje pesme su Šta ja, čiji su to bilo pojačala, mislim, čiji je bila uglavnom? Od Azazela, Azazela, Krampa, za album su nam dali ovi prelomci Constipationa i bas i gitarsko... Svim vratili. Šteta. Jesam bez ono membrana. Posle 25 godina. Grota pojača. A, ono zaboravim. Dobro, mislim sad je sve lakše dosta, jer je sve internet i studio, sve lepo, kad uđeš, on uvijek miriše kad uđem, kad izađemo ne miriše. Sad je sve lišeno truda, u stvari. Da. Sad više nemaš toliko, Ali opet, kako ti kažem, nemaš toliko otvorenih satisfakciju u tome mogućnosti, što rade da a su sve sve... da se iscimaju da napravim neku dobru stvar. Da. se sjećam ono, kad smo išli sa floppy disketama, idemo i skidamo ono pesmu na tri diskete pesmu. Tri diskete. Dve diskete pesmu, ideš u internet kafe prvi, jer kad su smo gledali. kraj 90-ih, ono... Pa ako gledamo ko pokaže slika Mile, ti skretu i ko, wow, brate, ako Mile, me seri, On da se se nosimo na otvara disketi, slušaj, ono. ti na dve diskete Ko porno slike, bre, da ti već završio. Mile, ovo se otvori slika za Đane, ti mi svršiš dva puta. Mile to, ja. Znaš kako se otvori? Bilo to, da. Bilo to, ja. Imao sam ja artakiju tada u domu omladine dole u Brizimlju, bio na internet kafe. I to je bilo ono spisak, ne znam koliko, 10 pesama, znaš koje, ajde da ne maltretiram mnogo, 10 pesama, kao evo ti, koliko će se to skinuti? Kao, pa dođe za jedno 3-4 dana. To je to, upakovat ću ti, ajde. Jel, bio onaj lik, kako se on zvao, na berzi, nedeljom ispred CKC-a, pa on nešto imao MP3-eve. I onda smo igrali kod njega nešto pes i on je pokazio mi, razumeš, ima tamo kompjuter skida i neki novi album, prilike samo za 2 dana skine, znaš, što je meni bilo kao da režeš na ploči. Momci, ništa, hoćemo gore Ajde, vidiš u malo. studiju da vidimo Ajde, šta vidiš ima. malo glamur. Jel ima vazduha? Sedmi septembar, Dom omladine Beograda, sviramo povodom 15 godina benda i potrudili smo se da dovučemo iz zarobljeništva sve bivše članove koji će da nastupaju, kako može, u skladu s mogućnostima. Majke ti je kad sam poslije put. Da, to moramo proveriti sad tim. Evo te, aj spustili za glavnog stupa. I svirat ćemo pesmu koju nismo svirali 100 godina i eto, to vam je jedinstvena prilika da ih čujete, da se ne vratite kroz vreme. Članovi benda na Dimač su u toku razgovora izabrali pesmu Hrani babu da te ujede i taj spot iz razloga što su time htjeli da obeleže 15 godina njihovog postojanja i da se malo vratimo, tako reći, kroz vreme. Međutim, ja bih na taj spot dodao ipak još jedan. Za sve one koji do sada nisu čuli i vidjeli bend na Dimač, mada mislim da je takvih malo, ja bih dodao spot Stakleni zidovi Klanice. Velika polemika se inače vodila oko ovog spota. Neki su pomislili da zbog same vizualne tematike spota oni promovišu veganski način ishrane, međutim nije tako. Sami kadrovi u spotu zapravo slikovito prikazuju
užas kapitalističkog sistema i samo potrošačko društvo. Dakle, gledamo na dimač iz staklene zidove klanice. Capitalism is Cannibalism. Godina Dimača, 7. septembar, Dom omladine, vidimo se tamo. A u Hrvatskoj je 2007. godine formiran band Polarity of Life. Band koji bi se mogao, iako oni ne vole da se klasifikuju, mogao bi se klasifikovati kao melodični death metal. Veoma slušljiv, veoma zanimljiv
Zadnji EP koji su izdali 2017. godine, a zove se Beginning and Beginning, sam preslušao pre neki dan i nisam mogao da stanem da ga slušam. 2 puta sam ga u cugu preslušao. Upravo zbog pomenute melodičnosti, zanimljive muzikalnosti celog EP-a. Sa tog albuma, to je sa tog EP-a, skinuli su prvu pesmu za spot Cutting Through. Taj spot ćemo sada vidjeti. Band se inače nalazi u studiju trenutno i očekuju da će sledeće godine objaviti novi album. Radujem se unapred tome, upoznat sa iskustvima sa slušanja prethodnog. Dakle, band Polarity of Life i pesma Cutting Through. Cutting
Još jednom vas pozivam da slobodno šaljete svoje komentare, svoje sugestije, svoje predloge koje bi bend eventualno konceptualno još mogao da se uklopi u ovu emisiju. I do sledećeg viđenja pozdravljam vas ja, Miša i moje bele čarape. Živeo Michael Jackson!